I ko se sada uključio, mnogo toga je propustio. Sve ono što ste propustili ili sve ono što želite pomno da ispratite ponovo, možete to da učinite na našem YouTube kanalu. Ko je pratio Zadrugu, a sigurna sam da ste svi pratili, znate da je Ana Ćurčić često pominjala svoju najveću ljubav i svog sada velikog prijatelja Acu Bulića. Tako da smo mi specijalno za vas odlučili da njega večeras dovedemo kod nas u studiju. On je tu sa nama, komentariše i veliko mu hvala što je došao i što nas je ispoštovao. I sada je onako došao trenutak, malo smo pričali o Ani, ali hajde sada da malo pričamo o Zvezdanu. Zanima nas zašto Zvezdan tako reaguje kada se vaše ime spomene? Dobro, logično je. Nepisana pravila su kada neka devojka spominje nekog drugog muškarca da se tu rađa neki inat i ljubomora. Ali jeste vi poznajete? Poznavamo se. Jel on zna za svo ovo vreme koliko je sa nama u vezi da ste vi i Ana u dobrim odnosima? Jel njemu to nekada smetalo napolju? Nije. A zašto mu onda sada smeta u Zadruzi kada ona vas pominje? Verovatno zato što je ovo sada javno, javni nastup, neka dešavanja. Očigledno među njima odnosi nisu kao što su bili, pa eto, sad možda i smeta. E kad smo već kod javnog nastupa i sad ste nam dali odličan šlagort, ako je on napolju znao koliko ste vi dobri prijatelji i nije imao nikakav problem sa tim, sada kada je tu javna scena, on ima problem sa tim, koliko ste vi kao Anin prijatelj njoj pomagali dok je on bio na tom čuvenom koleđu, kako ga on naziva, i da li ste nekad učestvovali da mu pomognete u vidu nekih paketa, da li on bio upoznat sa tim, da li ste imali često komunikaciju? Vidi, kad god sam pomagao, ja nisam pitao zašto. Tako da ne bih sada prejudiciram. Pomagao jesam, ali nisam pitao zašto i kako. Vrlo moguće da je to bio jedan, baš ovo što oni pričaju sad u emisijama, nekako se pronalazim tu, ali ne bi sad ni da... Sad sklapate kockice. Da, sad se sklapaju kockice. Ali uopšte ne mora da znači da je to tako. Tako ugrađujem se, tako da... Mada bez obzira na to, moje mišljenje je da čovek nije svoje ponašanje. Znači, neko ponašanje koje iskazuje trenutno ne mora da znači da je to u stvari on. Kao što vidimo Ana trenutno kako ponašanje ima, ima očekivanja gledalaca, neka sasvim druga, pa dobije neku negativnu konotaciju, tako i njegovo ponašanje je čudno u odnosu na ono što je spolja. Znači, ne bi mogo da... Izvini, izvolite. Telefon je zvonio. Ostanite tu gde ste stali. Samo da se javimo da ne bi otišao neko ko nas je pozvao. Nastavljamo priču odmah. 0677 300 300. Halo, dobroveče.